Jedan od osnovnih je nepoštovanje zakona o upotrebi jezika i što vrlo često na događajima koje pratimo u Prištini ili bilo kom drugom mestu nemamo prevod, ili ako ga imamo, on je na izuzetno lošem srpskom jeziku. Problem je i bezbednost, što u svim krajevima ne smete da govorite na srpskom jeziku, što ne smete možda da nosite ni sunđer koji obeleži vaše medijske kuće ukoliko je prepoznatljiv da je medija koji izveštava na srpskom. Problem medija koji izveštavaju na srpskom sa Kosova i Metohije, koji zaista izveštavaju u specifičnim okolnostima i što se nikada ne zna gde ste vi u stvari bezbedni, gde niste, gde smete da odete, ne znam, ako imate BG tablice, gde smete da odete ako imate kosovske tablice, tako da i nekako i udruženja novinara i rukovodstva čini mi se da ne obraćaju pažnju dovoljno na rad novinara koji rade ovde. Problem je naravno materijalne prirode. Medije ovde uglavnom rade u nekim improvizovanim okolnostima, moram slobodno tako da kažem. Oprema je relativno zastarela, uglavnom kod svih. O platama ne bih želela ni da pričam.